jedno pravilo, to je vrlo važno, da to sam još ja uveo, ona još nije bila došla u firmu, ali ja sam uveo to pravilo da kući se o poslu ne priča. Jer porodica kao porodica ima svoj život. Neki koji nije biznis, nešto što je van tog biznisa. I to je isto tako važno, ja to kažem ovako pola-pola. Pola ovog života smo mi, naše firme, naše obaveze, naš posao, naš biznis, a druga polovina života je ovo što je kuća, što smo ljudi, što smo socijalizovana bića, što volimo da idemo, da se družimo, pored ovoliko prelepih stvari u šta nam ovaj novi svet daje, zaista čovjek može da priušti sebi tako.